Spas od vrućine mnoge Nišlije najčešće pronalaze na nekom od gradskih bazena. Bazen Čair svakoga dana poseti oko 1000 kupača. Mnogi tu dolaze porodično jer je pored bazena za odrasle i dečiji bazen sa toboganom. Oni koje smo zatekli kažu da su gotovo svakodnevni posetioci. Pre svega osveženje, veoma. Znači grad ima ovako otvoren bazen, ne samo jedan, ima više u Nišu normalno. Naravno da znači mnogo je ljudi i mislim da bi trebao još neki bazen da se ovog tipa da postoji u Nišu. Pa mnogo znači, dosta znači. Velike su vršine, u stvari još nisu. Počeće sigurno, ali mnogo znači. Mi živimo blizu tu u Čairu. Dosta znači, stvarno. Pošto su sva jezera, reka nije za plivanje, jezera su malo dalje, tako da je odlično, ekstra. Čak i kad je loše vreme, a pojavi se sunce, znači mi kombinujemo zatvorene bazene i terasu za sunčanje. Na bazenu kažu da im je loše vreme u junu pokvarilo početak sezone. Prošla godina bila je daleko uspešnija jer je bilo i mnogo više sunčanih dana. Nadaju se da će ostatak leta biti topao i da će posetilaca biti sve više. O bezbednosti se brinu timovi spasilaca. Dobiju kompletno, znači, otvorenu površinu sa bazenima različitih dubina, namenjene za sve uzraste i sve želje i potrebe naših kupača. Dobiju hladovinu, dobiju besplatnu ležaljku, dobiju tobogane i vodene atrakcije za 300 dinara, mislim da retko gde ima. Kao i ranijih godina, na bazenu Čair organizuje se desetodnevna škola za neplivače. Cena obuke je 1500 dinara.